Matori. Evo došli malo da idemo na doručak. Je znaš gdje ćemo? Pa idemo kraj Pevenju na plazi gore. Standard, da. Klasika. Evo došao je brat Dača, idemo negdje na doručak. Da klopamo neku dobru hranu. Ali ja ću te pratim kamionom da se ne vraćam. Dača ima doručak. To je kao zdravo, a? Zdrava hrana. Ne bi bili, ne bi bili ovoliki da... Do, ja sam ljudi 100 kila, a pogledajte, ej, brate. Ja sam 120. Brate, menjao sam ulje i juče nisam lepo ovo zašafio. Ozbiljno. Koja godina ti auto? 14. 14. Prljav, nemam kada ga operem, joj. Nemaš vremena, da. Nije prljav, dobar. Ma gde nije? Nisam teo ljudi da se opet zajebem, da parkiram ovdje, ali nisam mogao da izađem pola sata prošli put kad sam... U prošlom videu sam dobio negativne komentare. Nisam pozdravio moje drugare. Ozbiljno? Evo sad ovim putem ih pozdravljam, znaju oni koji su. Aha. Pozdrav za Dačine drugare. Čekam da zovu na neko piće, niko ništa ne zove. I za DJ Truck Repair, koji održava moj kamion. Koji je problem, brate? Nema problema, brate, evo ga doručak. Ozbiljno? Samo sam doveo tebe na doručak, brate. A nemoj zove, brate. Drugi put, sljedeći put kad se vidim. Pa kakva je to ishrana, brate? Optavija, brate. Brate, nek ti bude ovo cheat day. A nema cheat day, brate. Nema? Nema cheat day, znači, samo jako, brate. Brate, kakav karakter? Nema ni alkohol, nema ni ništa. Dobro, alkohol inače ne piješ. Pa dobro, popijem ponekad. Ponekad, a ali bura, sada ne može doručiti još. Evo, čuli ste ljudi, Dača nećete jedi. Na nekoj specijalnoj dijeti. Mora se vratimo kao nekad pre 15 godina. Nikad se neće vratiti kao nekad pre. Ali dobro. Da. Šta ćemo, šta da jedem, ne znam, brate. Ne znam ja, ovaj... Šta mi ti preporučio? Jeo sam, brate, ćevapi, jeo sam palačinku, šta sad? Ovo ćemo zaponeti i šta da uzmem, sad si rekao? Pa punjenu pljeskavicu. Punjenu pljeskavicu. Rešim problem, ljudi. Punjena pljeskavica za ujutro malo je teško, ali nema veze. Koliko je? 9:15, znači nije sprašno. Kod tebe, a kod mene je 10:15. Znači da okej si. Da, okej si. Skoro poodne. Sljedeći put dogovorili smo. Kako, brate? Sljedeći put. Sljedeći put. Ja jedem, ti ćeš da platiš, može? Neće Dača da jede i ne da plati. Kaže, kad on bude jeo, onda će da plati. Da vidiš koliko ćeš da platiš. Brate, vidi se ko vozi kompani kamiona, ko je gazda. Da, da. 20 dolara tip, a to je seki. Ej, nema, ba sestre. Da, radi sestre. Ili radi kamere. Uvijek ko? Prošli put isto, tako kad je bio, isto je bio tip. Ozbiljno? Da. Uvijek kad dođe. Svaka mu čast. Hoćete u kesi ovu poru? Može. Nemoj mi vi, sa ti. Tu ste negde sa godinama. 89 u sve. Ja 8. Pa, eto, ti stariji, a ja govoriš mi vi. A Dača je? Treći. 93. A ne, ali on izgleda mlađe, dosta, zato što je uvijek nasmejan i pozitive. 83. Zato što je pozitiv, ali ja sam i onda... Smijem se non stop. Da, podmladi. Najbolje ti prilo staviš u drugu. Da. Može urne bez kajma, krastavac, paradajs. Sve to što si napravio. Pa da. Sve. Sada vozi, brat, a? A, ubu razliku. Nego imam 600 milja u timu. U timu, a? Nije strašno, stvarno. Ja imam 600 milja sam danas i moram da stignem do utorka u... Ne reći ideš? Ne, u Ajdahu. U Ajdahu. U utorak u dva imam istovar, krompir. Do samoj granici Ohio i Pensilvanija, nije daleko. Pa dobro, ti si kao u lokalu, brate, još u tim. Remix. Ja znaš. Nisam nikad to pio. Ali volim ovu kokta. I ja isto, kokta je. Kokta mi je zakon, brate. Više nego bilo koji je. Da. Kokta je zakon. Sad samo Radenska. Samo Radenska, a? Počeo sam pijem 4 litra vodu dnevno, je. A kakva ti to dijeta, ko ti to propisao? Oni ti sve pošalju. A, znam, to je na keto, a?
Nije ket. Nešto, ne znam, ja nešto svaka dva sata, brate, i gladan si. Da, nešto da ti je Bog na pomoći, ja. Evo, brate, tri dana, dobro se osjećam, još nisam umro. Još nisi umro. Nisam. Ja se, ljudi, privetio samo dovoljno da budem aktiv. I odmah idu kilogram. Pa naravno, ne mi u kamionu smo, brate, ono, sad sam, planet fitness, idem i idem u Montreal, baš tu. Teretani sam, tri puta, neka četiri puta. Dobra stvar, štuš, sve imaš tamo. Sve. A sad više spavam u teretani, nego na track stopu. Izvolite, prijatno. Hvala puno. Doručak, ha? Oh my god. Teška priča, bateri. Ajde, brat. Živjeli. A nisi nikako jeo ovu pljesku. Nije sam zapravo. Da. Da si 100% pip. Da. Nema svinjeti. Ovo. Znaš šta je meni? Meni je, kako se zove, to u cilju, sam da ja pokažem ljudima gdje mogu da jedu. Sad, on kad dođe, nek on probe sam, razumiješ, ovo je čisto, ja nisam ja ono gurman, profesionalno, sad da ja tražim dlaku jajeta, da uzmem, stavim usta, ovo je pa 9 od 10. Mislim, kažem, ono, od prilike neku bolce, generalno, i to je to, ali sad da ja nešto na testima, nisam ja u tom fazonu. Te, pa ti 294 nikad ne osjeća. Prijatno, ćao, brate. Pozdrave. Ljudi, nisam neki gurman, sad da vam ja objašnjavam da tražim dlaku u jajetu, ovo je za mene neka ocjena osmica. Stanite u kraj pavenju, ali nemojte ovo da jedete za doručak. Jedete posle 12. Jedete posle 12. Meni su preporučili, tako da jedem. Ali ovaj barat urnebes je odličan. Znaš gdje su ti otvorili? Moj kući, oni prave stalno onu lovačku salatu. To je kao ajvar, samo što je, ne bude tako našu, bude onako na krup, nasečeno i upakovano. Ovo je sve, kao svi... cepka na ajvar, one što mi zovemo, kao cepka na paprika. Da, to je kod nas je lovačka salata. Okay. Dakle, evo, ovo moram da proba, ali to popodne tek. Evo, no, ovo je dobro, morate da probate. Ozbiljno. Nemoj da persiraš više. Nemoj više... Navika, izvini. Džabe meni teretana. Moram dva puta sutra. Moram danas da... Moram u dve danas da stanem. Dva puta, minimum. Ne, rekao sam da ne jedem po obroku više od 500 kalorija, ali, ako je, brate, pitanje naše kuhinje, onda ne ubrojim kalorija. To sam se rekao. Znaš šta, mi nemamo u Montrealu, nemamo naših restorana i onda tak budeš, ovo je koliko hoćeš, budeš željan. A ima dobrih restorana, na primjer grčkih, nisam ni jednom otišao, Miloš se zove, Milos, onako, mm-hmm. Ko ono ostrovo u Grčkoj. Dobro. To je najpopularnije, ja mislim da njih ima čak i u Americi, ima u Miami, vidio se. Moguće. Jedan od popularnijih restorana grčkih, tamo moram da odem na jagnjetinu. Imaju dobru jagnjetinu i ovdje grčki restorani, ali gledaj, ja, znači, bio sam u par grčkih restorana dobrih ovdje u Čikagu, u nijednom nema giros, onaj pravi grčki giros. Svi drže ovaj američki giros, onaj što, znaš što, jeo si sigurno. Nije to to. Nije ni približno. Ima onaj Slovaki grčki u Montrealu, ali oni su više, mislim, imaju oni grčku hranu i to, prave grčke te salate, vamo tam, ali nekako su više ko Kanađani, okus mi je ko kanadski, razumeš? Samo je ono u grčki stil, kad uđeš muzika i to, nije, ali ovaj Milos, kad odeš tamo, jeo sam jednom, brate, to ubije. Osmica, brate, jaka osmica. Osmica, ne mogu više da dam, jedino, sve mi je okej, jedino, brate, lepinja je pretvrda. Kažem, ne dobijem. Zato što je nedelja. Da. Ali... A da probam moje. Ali palačinke su stvarno dobro. Polčinke su zakon. Ja sam se ono iznenadio, brate. Ma kako? Majke. Ja ono, brate. Ovo sam lakše pojel nek polčinke. A dobro, zato što nisam jeo lepinju, sam se jeo meso. Daniela, daj kad možeš jedan knjaz mi daj, molim te. Kiselo ja.
Ja, dođeš često ovdje da jedeš. Pa i ne baš, ono, kad smo tu u prolazu s traku, ali kad sam kući, ne. Kad sam kući, ne. Hvala. Daj mi jednu, jednu, jednu klasičku. Može jedna biljučka, aha i... Može kašičku da to već. Hoćeš ti? Ne. Hoćeš pola? Veruj mi koliko sam čvrsto rešio da me ni ne vuče sada. Ne, samo toliko sam čvrsto rešio. Sam dovoljno da 7 dana. Budeš na to i odmah će ti se očistio organizam i... Da, mi zvao me jedan drugar i kaže, brate, moraš nešto probaš. Ja kaže, šta, kako? Kaže, sad ću ti pošaljem sliku. A neki drugari su ga vidjeli tog mena, mog drugara i vidjeli, brate. Čovjek, pogledaj ovo. 10-20 druge, 20 godine. Znači, mi drugar nije zemancija, nije ništa. Wow. Wow, prepolovio se, bukvalno. 40 poundi iskinuo prva dva mjeseca. Sad mi treći mjesec skinuo još 10-50 pound. I kaže, neću više, to je to. Da, da, pa ne treba. 150 kila, 1,90 m. Da, da, okej. Ja okajem bravo. Ti si 2 metra burazeru, ti bi trebao neki 120 kila da imaš. Pa ja da dođem na 120. Ideš na basket. E, ovo je ekstra. Šta? Ovo je ekstra. Gledajte, to imaju iz one poslastičarnice srce iz Kragujevca. To ti je jedna od najpoznatijih poslastičara. Pičarnica u ovoj Srbiji. To im je recept od ozdova. Od ozdova? Ovo je kokos. Ne znam kako se zove ovaj kolač. Tako, kako se zove ovaj kolač? Rafaelo. Rafaelo, znači ovo je zakon. Baš volim Rafaelo. Nisam probao nikad, nisam dobro imao. Ja kad sam ja ranije šlatko, mi služi na moj. Ja sam ga jeo ranije, pa mi ono više nije mi to to. Ma ja, jeo sam ga baš puno ono ranije. Volim sad da jedem cheesecake, onaj baš onaj... Ja ne volim cheesecake. Ja volim baš onaj original cheesecake, da nema ono neki džičamiđa, da. I volim da jedem Rafaelo torto, ima jedna. Znaš kako je. To često odavde i uzmem, brate, $34, mala, 40 velika. A malo je veća, da. I uzmem Amanda, ja torto i rokanje. Sad sam se bacio na razmišljanje. Ja ću teško da stignem do... Pa vidjet ćeš me, što vidiš. Znaš šta, jedino da kradem svaki dan po sat vremena na personal. Alo? Šta si promuko? Aj joj, sinoć bio na meču. E, a slušaj, samo malo, evo, kamera je, brate, upaljena. Stojim ovdje ispred Crepe Avenue, onaj fast food. I ja te zovem jučer, rekao da idemo, da mi ne pišiš komentarima, evo opet si me prošao, nisam javio, kad ljudi nas se ne javio. A gdje si sad, gdje znači da si? Evo me u, na plaza, kak se zove ova plaza znači? South Holland Plaza. South Holland Plaza. A tu si dole, joj. Je. A koliko si tu još? Još sam 3 minuta. Jedan burac. Next time, burazir. Da ne kažeš da ti... Ja ti zvao, nisi javio, šta si ja? Je, mogu li ja da pratim kartu avionu da dođe? Idem zajed ako žurim, burazir. Rekao, samo vidim da se sad probudim. Znači, čekam te, ja ću rampu da postavim sad. Odlično kasivo. Znači, čekam te, rampa ti je postavljena. Važi, važi. To je gurmanski. A šta se ja je? Punjenu. Punjenu pljeskavicu, ovo je gurmanska. Ali slično je to, samo ovo unutra, ovo je skoro. Paš. Pa to su mi preporučili. Sljedećeg puta. Ja sam dala punjenu. Nema veze. Slično je. Slično je. Stvarno je slično, samo ovo dozgo ide s jedno. A. Treba i snaga. Ćao, Bakti. Ej, srećan put. Vidimo se. Ćao. Vidimo se. Ćao. Nek smo se vidjeli, brate. Yes, brate. Sljedeći put kad se vidimo, pijemo rakiju neku. Da, stalno pijemo ove sokove, brate. Pa stvarno je. Gazirani, nadijemo. Dobro, ti ste, brate, sad na dijete, evo sad se baš ono, mislim svaka čast, treba. Mora malo. Da poradiš, ali mislim se da ćemo da klopamo nešto. A vidiš, Aleksandar, brate, on gleda u UFC. On je u Vegas otišao. Aaa! Da. Zato se on nije javio. Jones pobedio, ne gledaš? Ma ne pratim ništa, brate, ja. Jones pobedio. Ja pratim jedinu Euroligu Partizana i to je to, brate. Ovo. I to je ta priča. I u tope 8 ulazimo, brate. Prlja, prlja, je.
Brate, Toyota je zakon. Samo Toyota, brate. Samo Toyota. Verujem da je tamo. 100% će da prođe više od ovog. A, vidimo brate, se. Vidimo se. Veliki hvala, pozdrav. Hvala svemu. Čujemo se, javi se kad si opet ovdje. Važi. Da klopamo nešto. Zove kad budeš vozio, kad budeš na auto. Važi, čućemo se. Srećem ja na put. Ajde. Ćao. Ćao. Evo ga ljudi, zadržao sam se sat vremena ovdje, sat vremena i 15 minuta. Morao sam se vidim sa bratom Dačom, otišli smo da klopamo, to jest ja sam klopao, vidjeli se sve. Dača je na nekoj dijeti posebnoj. Keep it up bro. Mora da se dovede u red, svaka mu čast i to je to. Ja sam ovdje parkirao sa strane ovaj put, nisam htio da napravim grešku kao prošli put, jer nisam mogao da izađem pola sata od onog jednog lika što je bio parkiran ispred. Ja mu govorio da se makne, on nije hteo jer je radio pauzu, rekao nam pojma. Ništa ljudi, to je to za ovaj video, a mi se vidimo u nekom sljedećih. Ćao.